zato. Dobrodošli u Hiljadu zato. Dule, u poslednje vreme smo svedoci neverovatnog sadržaja na internetu. Ljudi svašta gledaju, ljudi svašta rade da bi dobili preglede. Ljudi u svačemu uživaju, pa i u onim ukusnim, i u onim interesantnim, šarenim, pa i gadnim stvarima. Ja se s tobom apsolutno slažem. Jedna od tih stvari je, između ostalog, i mukbang. Šta je mukbang? Pa mukbang je bukvalno ovo što mi sad radimo. Jedemo i snimamo video i pričamo sa vama. E sad, imaš mukbang sa dobrim ukusom, imaš mukbang bez dobrog ukusa, šta je u principu bez veze kod mukbanga? Kod mukbanga je bez veze to kada, recimo, ako staviš u usta tu neku hranu, i onda preko hrane pričaš i očekuješ da te razumeš da si rekao. Ti promovišeš tu neku hranu, verovatno te neko i platio za to. Ne mora čak ni da te plati. Jedeš, a generalno i nije baš pristojno pričati punim ustima. Upravo tako. Tako da danas imamo jedan zanimljiv video materijal na temu, da kažemo, čudnovatih, viralnih sadržaja na internetu, na YouTube-u i slično, pa eto. Ima par nekih kategorija koji meni leci, iskreno nisu bile jasne, neki sam napisao ja, neki leca. Idemo po redu. Okej, vidjeli ste nas kako jedemo. Dakle, mi smo mukbangovali, kako se to kaže u žargonu. E sad, ima tu i ta forma mukbang ASMR. Mada ASMR ne mora obavezno bude vezano za hranu i za jelo. ASMR je u principu kada vi baš priđete blizu mikrofona, da se čuje svaki detalj, svaki šum, ako je to hrana, se čuje mljackanje, da se čuje škriputanje zubima itd. itd. Kako to u principu izgleda? Pa ide, sad ću opet uzeti hranu i da vam demonstriram to jako blizu mikrofona. Mogu ja isto to da uradim? Šta, pa ne, či ovo ja sad mora da se najedem kao čovjek. Obrati pažnju. Ok, u principu to je bila ta neka prezentacija šta je suština. Suština je da ste vi osjetili da ja zapravo uživam u toj hrani, osjetili ste pa manje više ono što ja čujem, vidim, osjetili ste vi i napravila se ta neka treća dimenzija. E sad, ono što ja iskreno nikad nisam očekivao je da će jedan takav tip videomaterijala postati toliko viralan i toliko gledan. Tvoje iskustva? Da, ti videi imaju milionske preglede, neverovatno. To je u Koreji i Kini izuzetno popularno. Jedu sve i svašta. Vrlo često na stolovima imaju desetine kilograma hrane, što slatko, što slano. U usta ne stavljaju, nego bukvalno trpaju. Ja ne znam kako u ta mala ljudska usta može da stane ta količina hrane. I jedu sve i svašta. Naprimer, imamo primere devojke koja jede kolače u različitim oblicima. U obliku mikrofona, u obliku automobila, u obliku... Ima onda jedna od devojaka jede figure koje su napravljene od šećera u obliku šargarepe, lutke, jagode itd. itd. Odnosno, proizvode najrazličitije moguće zvuke. Ali kažem, ono što mi je fascinantno jeste da kada jedu tu straobalnu količinu hrane i stavljaju svoje usta i stavljaju želudac. Kako to znam, u jednom trenutku sam shvatila da ja pola sata vrtim i gledam šta sve ljudi jedu. Naravno... Što ti je to što je bilo zanimljivo? Mislim, recimo, ja sam naleteo na takve videomaterijale i meni je to totalno zanimljivo. To je po sistemu, ono, vidim takav videomaterijal, sam ugasim i odem. Znaš, ko znam šta je, skapiram i kao... Ja generalno volim da kuvam i, na primer, kada su se pojavili ti kanali sa kuvanjem, 24 Kitchen, sednem uveče, gledam i kao da gledam thriller. Koji će sad namirnicu da ubaci za koju možda nikada nisam čula? Šta će da iseče, na koji način? I sad, to je meni toliko bilo uzbudljivo i valjda što volim da kuvam i što sam u poslednjih nekoliko godina baš počela da volim da jedem, onda je krenula sam da gledam. Uopšte ne znam zašto to, na Instagramu izašli su mi videi, jer generalno na Instagramu ono što najviše pratim i šta mi algoritam nudi jesu te neke torte, kolači, što nas opet dovodi do sledećega, to je, na primer, uživam da gledam kako se prave kolači, ali ajde, to nije toliko neuobičajeno, ali uživam u tome da gledam kako naprave kolače koji izgledaju stvarno, u obliku fotoaparata, torbice, cipele, olovnog vojnika
i onda seku te kolače, konzerve. I to mi spada u one satisfying videos. Znači, nije poenta samo da napraviš to i prikažeš, već ja uživam u tome da gledam kako oni seku parčiće ti kolače. Vidio sam snimak od nekog lika, bukvalno na Instagramu izletelo, gde on praktično savio tetovažama u tome neku zonu. I sad u jednom momentu uzima ovako nož ogroman i spušta svaku kameru dole i sad on ovako stoji, pošto je ovde ovako dovde sto, i sad ti vidiš tu njegovu ruku i ovako vidiš ruku ovde i uzima nož i ovako pritiska ruku, krene da je bukvalno seče ovde i ruku ovako na pola i ti u momentu skapiš da je on stvari spustio svoju pravu ruku dole, a da je ovde napravljena torta sa svim tim njegovim tetovažama u obliku njegove šake i ruke. I tako da ono, mislim, okej, mogu kapiram zašto je mi zanimljivo, ali zašto je to zanimljivo, ali generalno gledano mene ne vozi. Okej, idemo dalje. Da, ja volim da gledam hranu. Sinoć sam razgovarala sa Papi Jazom i rekao mi je da je jedan od najinteresantnijih stvari koje oni voli da gledaju, a to je pneumatska presa. I kako ona funkcioniše i šta ona radi. Eto, ti na primjer videi su nekako apsurdni, ima ih mnogo, imaju milionske preglede i ljudima su zanimljivi. Ali gledaj, ja sam znao kada sam prvi put naletao na takav tip video materijala i kada čak nisu ni bili viralni, samo sam naletao i video sam, znao sam da će neko to da komercijalizuje i znao sam da će se napravi milionski pregled. Čak i naš jedan domaći youtuber, Serbian Games BL, to su nije neki, nego jedan većih domaćih youtubera, je napravio bukvalno to i čovjek je zaradio milione pravljeći takav video materijal, a sve zašto je to zanimljivo ljudima, to sam dugo se razmišljao o tome. Jednostavno, nama je u prirodi da volimo da vidimo kako se stvari uništavaju. Nije to prvi put, sad imamo tu presu. Imali smo i onaj mikser, blender, ne znam da znaš, ima YouTube kanal gde lik bukvalno ima ovako blender i blenduje sve. Pojavi se novi iPhone, ubaci, blenduje novi iPhone. Pojavi se nešto novo, on ubaci i cijela suština da vidimo da li će to biti blendovan. E sad, gledano iz perspektive prese, presa je zanimljiva iz jednostavnog razloga što moćna je, pneumatska presa je jednostavno, što se kaže, sila Boga ne moli, ide i nestaje. I onda sad ti možeš na razne stvari da staviš, da vidiš kako će se ponašati. Recimo, staviš tenisku lopticu i prosto je nevjerojatno kako ona pritisne tu tenisku lopticu, ili teniska loptica totalno izleti onako sa strane. Pogotovo ako je nešto tako gumeno. Onda, recimo, šta ljudi očekuju da će proći onako lagano, ali zapravo pneumatska presa ima problem sa tim je gomila listova papira. Yes. Ti sam misliš kao papir neće ništa, u stvari je papir tako kompresovan, baš zeznut protivnik pneumatske prese, pa onda stave neku plišanu igračku ili stave nešto... Staklo, konzervu, ja volim da vidim kada stave konzervu i onda presa stiže. Samo prođe kod konzervu, jeste. Papir presa makaze. Uglavnom, to mi je bilo skroz očekivano da će biti viralno i skroz razumem zašto ljudi vole to da gledaju. Jednostavno, na neki način je smirujuće. Imaš celu, da kažem, filozofiju i naučno je to dokazano da ljudi iz nekog razloga vole da čitaju ovu crnu kroniku u novinama. Po sistemu, kad počitaju kako se nekom nešto strašno desilo, u dobro je nije meni, nesvesno ne izgovore to, ali to je cela suština. A kod prese, hajde da vidimo kako se uništava nešto lepo. Zato isto razlog isto volim da gledamo tenkovsku neku, da kažem, napad, pa kad se nešto sruši, pa kada se poruši neko brdo. Pa znaš, kad zgrada se onako cijela sruši, kad dinamitiraju, znaš da se ljudi obično okupe. Da je to, to je spontano krenulo gde su, recimo, iskapirali da mogu napraviti toga event. Sad pravi se neka nova zgrada, pa treba da se sruši ta stara i ta stara, isto velika, i znaš, neko ko hoćeš da vidiš ako nešto veliko pada. Ne znam u čemu je to kvaka, ali svakako u našoj prirodi, odnosno ljudskoj prirodi, je da volimo da gledamo kako se stvari uništavaju i šta će se zapravo desiti, na koji način će se uništiti. Ne znam, Svila, to je baš onako, mnogo je lepo kod prese. Kad imaš onu presu, pa kad ubace ispod prese, dole je bukvalno ovako, da kažem, sud, koji je izbušen onako sa strane i povezan dole kanalima. A kada izlaze ovako kao crvić. I onda ubace gomilo sapuna i tako nekih stvari i kad pritisnu kako to... Slajmove ili da to... Kako to izleti lepo. I uvek mislim da to mogu da pojedem. Ja u stvari, kod tog uništavanja, ja bih najradije uništavala hranu u svom želucu. To je bilo super, znači uvežemo se. Ja ću kupim pneumatsku presu, podesim sve i napravimo odmah ovako kanal. Pa se dobro, znači uništavamo presom.
I onda, kada to uništimo, znači ti taman pojedeš i očistiš presu, poližeš. Ali hrana... Razumeš? Ne, pa ne, pa i automatski ASMR. Razumeš? Eto, smislili smo sve. Ovo je tako, evo ruke, kolega, dogovorili smo se. Nismo. Evo još jedan od primjera tih satisfying videos, a u stvari oni koji donose veliki broj pregleda, samim tim donose i veliku količinu novca i nekako nisu svakidašnji. Sečenje sapuna skalperom. Sapun iseckate sitno, tek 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 uzduž i popreko i onda vučete tanke slojeve skalperom i sad te kockice padaju dole i sad najrazličitije boje sapuna donose najrazličitiji broj pregleda. Na Instagramu idu od 4, 5, 6, 20, 120 hiljada idu ti pregledi, što je prosto neverovatno da je nekom i to interesantan video. Ne nekome, mnogima interesantno. Mnogima. I to jeste cela suština ovog video materijala, da za neke stvari za koje nikad ne bi rekao da eto, može zanima gomilo ljudi, da dođeš do toga. Znaš na što sam jedan letao isto? Izvini ako sam te prekinuo. Zaboravio sam u momentu. Dok Dule ne smisli šta je u pitanju, pišite nam dole u komentarima koje videe vi volite da gledate. Napišite nam u komentarima šta za vas predstavlja neki interesantan, zadovoljavajući video i šta apsurdno ljudi rade, a da bi doveli druge na svoj kanal, preglede i slično. I između ostalog, zapratite nas na društvenim mrežama, odnosno lajkujte ovaj kanal, šerujte ovaj video, subscribeujte se i zapratite Bene i Duleta na Instagramu. E sad, ako se pitate zašto bi trebali da nas zapratite, i ako se 1000 puta pitate zašto, mi ćemo vam reći. Zato. 1000 zato. Mi ćemo reći zato. Ok, 1000 zato. Ok, setio sam se. Jedan dan, ovde ovako, bukvalno ispod oka, sad nisam bio siguran, pošto ja ovde imam jedan mladež, mali. O ne, ovde ti. Ili ovde, da. I tu mi se kod mladeža ovako pojavilo, izgleda kao potkožna buboljica. Mitiser, tako nešto. Sad ja nisam siguran da je taj mladež porastao, taj potkožni, ili je to kombinacija tog mladeža koji je jako mali ovde i tog nekog mitisera buboljice. I sad da ne bi ja to pritisao, nervira me, onako osjećam pod rukom da tu nešto ima. Da sad ja ne bi to iscedio, što bi se reklo, pravio se pametan. Rekao, ajde malo da izgooglam da vidim pre nego što umrem, pošto na Google sve što googlaš vodi u smrt. I rekao, ajde malo da izgooglam da vidim, rekao, šta je to, kakav je to tip anomalije na licu. I ja sa googlam, pa onda sam krenuo malo da YouTube-ujem, da se tako izrazim. I naletim, ljudi moji, na ceo jedan community, a community u principu sačinje od ovoga. Neki doktor ili doktorka cede ljudima sa nenormalnom količinom mitisera, bubuljica, sa onim alatima i slično, mitisere, i sad to, znaš, ovako pritisnu, mislim, nekom je gadno, nekom nije to da gleda, ne bi da ne ulazimo sad u to. Pišite mi u komentarima da li je to vama zanimljivo i da li vam je gadno ili nije, živo me zanima. Meni, recimo, nemam nikakav odnos prema tome, mogu da gledam to. Kad sam, recimo, pustio moj jec i jeca je, se zgrozila, kao što to gledaš, rekao, pogledaj koliko pregleda ima, znači, nisam loš nikakvira. Milijunskih pregleda ima, odvratno. Da li ljudi vole to, znači, kad vide ovako, znači, bukvalno ako nabrikao mitisar i on pritisao s onim alatom i ti izađe, i kad očisti, da li oni u komentarima, ili se osjeći tako, kako je, znaš, kao super. Olakšanje. Jel, znaš, razumem u neku ruku, ili ja, kad recimo ja neku buboljice, kad to iscedim, upoznalo sam, kako sam ti buboljice, mislim, razumeš, onako, ti imaš odnos sa tom buboljicom, znaš, kako sam ja nju prešao i izeznao. Ove predloge videa nećete videti u pokrivalicama, to ćete morati da googlate i YouTubeujete sami. Samo kucajte u YouTube Black Head Removal. Uglavnom, kada ti priču, sad više kako je zanimljiva ta cela priča. Ja sam tu skapirao da postoje razni alati za to. Znači imaš pincetu, pa imaš ovako kružić gde pritisneš oko te nekog mitisara i buboljice. Da skratim priču, nakon nekih sat vremena istraživanja tog celog područja me zanimalo iz sociološke strane, da to jednostavno skapiram. I kad sam shvatio šta tu zapravo ljude vozi, ja sam otišao na AliExpress i kupio sam taj tool. E sad, šta sam posle naleteo, kad sam krenuo dalje da istražujem, bukvalno sam kupio ceo taj kit, imaš 7-8 tih alata. Da postoje ljudi koji bukvalno koriste te videomaterijale, sad postoje tri vrste videomaterijala.
Prva vrsta videomaterijala je gde jednostavno imaš random to snimljeno sve. Druga vrsta videomaterijala je da neki doktor praktično svoju kliniku reklamira kroz to. Da, jedna da, doktorka je se proslavila na YouTube-u samo... Da, imala je čak i emisiju na TV-u. Da, da, i da, neverovatno. Ovaj, i treća, mislim, jednostavno ljudi imaju problem sa tim očigledno, masovno. I treća je grupa koja koriste praktično ovaj prvi i drugi videomaterijal da bi taj neki tool, znači preko svojih linkova, znači prodali na AliExpressu ili preko dropshippinga zaradili. Ti ne možda zamisliš koje su te količine. Ja sam kupio taj ceo tool, to jest taj set alata za nekih 7 dolara i to stvarno izgleda kvalitetno i očelika narođujućeg i određeno i slično. A vidio sam da u tim videomaterijalima ljudi tool prodaju za 15, da on praktično zaradi 8 dolara po prodatom tom... Ali je meni uvek neverovatno kada sam došla sam ovde, baš kada ste gledali te videe i prosto mi je bilo neverovatno ko uopšte koristi te aparatiće, odnosno šta sa njima možeš da uradiš. A onda kada shvatiš šta svi ljudi poseduju na svom licu, telu, to su uglavnom uši, da, lice, ušima je haos, znači ono, posebna kategorija. Leđa, prosto jezivo i neverovatno, ali to su, kažem vam, milionski pregledi. Da. I ljudi to gledaju i drugi od toga zarađuju. Cela jedna neverovatna niša. A kada bi ovako ušao samo i pogledao na Blitz i rekao nekom, znaš da neko od ovoga, ono koji je napravio lupin kuću ili kupio Ferrari, lupam, ti bi rekao, važi. Jezivo. A on, nestvarno, prosto ono, neverovatan sociološki moment. Da se bacimo, na primjer, na neke simpatičnije stvari, odnosno slajmove. Da. Tinejdžerke izuzetno i klinke, u stvari devojčice, vole slajmove i vrlo često vidim... Da, i moji klinci, valjda, u čemu je kvaka ovo? Pa, valjda ta ljigavost u rukama koja... Sali, znaš, u čemu je kvaka ako klinac, ono, mama napravi testo i još onako ostavi testo, stavi ga na peć za nadođe? Znaš koliko sam puta dobio batine? Samo otvorim ako ih brzo ruku to testo i uzmem i isčupam onako komadi. A testo padne. A? Testo onda padne. Da, pa mislim, totalno pokvari priču. I zna, znaš ono, ajde prvi, drugi, treći put. Ja znam da ću dobijem batine. Ma kakvi, nema šanse, ne možete, znaš ono, kao kobac ako kad se ustrimi na nešto, samo ako, To je valjda ta isto satisfakcija diranja tog nekog mekanog materijala kroz koji ti jednostavno prsti prolazi kao u nekom bestežinskom stanju. I devojčice jako vole da gledaju. I to je, na primjer, dodirivanje slajmova i pravljenje slajmova, ubacivanje ruke u slajmove, pa se dodaju šljokice, pa se dodaju neke kuglice i slično. Isto neverovatan broj pregleda. I opet se vraćamo na to da su ljudi došli na neku ideju koja bi nekome drugome izgledala potpuno sumanuto. Ja, na primjer, volim da Ma ništa. Meni je palo na pamet, isto se sjeti jedne situacije kada sam bio klinac. Baba moja u Loznici, majčina mama, ona je pravila rezance žena sama. I sad ona razvija tu koru preko celog stola. Prvo, nestvarno je taj cijel postupak razvijenja. To recimo, viš, takav video materijal bi danas da možete snimiti bio viralan 100%. To je ljudi kao flis, papir, tanku i ona to razvije preko celog stola, stoje, lupim, 3 puta 4,5 metra, ogroman sto. Izvini što te prekidam, takvi videi postoje i uglavnom su na tim nekim kanalima sa kuvanjem i jedni su od najgledanijih kada se to tanko testo providno razlači za kore, vrlo su gledani ti videi, tako da vrlo su virali. I to ne pukne nijednog momenta ovako tanko, bukvalno ovako čačkovicom, kad bi bocom samo bio ovako i onda to pustiš da se na stolu osuši i onda to baba imala je neku, uzme nožem ako isteče po linijama, valjda toliko debelo i onda se ubaci to u jednu spravu koja je praktično od ovoliko široke te trake pravi rezance. Da. Onako baš tanki rezance. Tanki. I tu spravu za sto pričvrstiš. Da, stega, kao stega. Stega, i praviš. I uglavnom shvatiti priču, poslednja procedura, to jest poslednji korak u toj cijeloj proceduri, je moment kada ona to stavi na taj sto koji je bio u dnevnoj sobi ogroman. Normalno ona na sto stavi ovu... stavim mozak. Stojnjak. U sredi, ne, ovo jeste čaršav za to, koji je on služila, samo za to je služio čaršav. Dobro sam se izrazio. Stavi je ivice i stavi da se to jednostavno osuši, da bi rezanci jednostavno mogli da se pakuju u... Ona je to pakovala u kutiju od cipela, znači naša ona i slično. I da skratim priču, jedan dan, to sve stoji onako, sad znaš, to su ovako dugački stringovi tog testa. I burazir, jako prolazim, bili smo klinci, ja sam možda imao 7, on je bio manji, 4, mi kad smo to vidjeli,
ovako i rukama, nja, nja, nja. Napravili smo bukvalno prah. Ona kad je ušla, kad je ušla, šta smo radili, psi. Ok, da ne idem u detalje, nisam mogao sedim na 3 dana i zaslužio sam čas. Ali cijela suština je da imamo cijel jedan segment na YouTube-u koji je bukvalno to nešto slime, to neko gnjeckanje nečega, pa onda kada poređuju gomilu domina, znaš ono, zilion domina kad naprave, da. Pa kad gurnu jednu i onda od te jedne... E pa ovo malo pre kad sam rekla, ma ništa, baš je bilo vezano za rezance, šta volim da gledam. I isto su vide i viralni. Pravljenje rezanaca ima tih u Italiji vrlo često i na ulici i u radnjicama, ti može da se vidi testo koje prolazi kroz sam aparat i onda ide ovako sečivo koje seče te rezance. E, ja to volim, na primjer, da gledam. To mi je interesantno. Ili kada se skuvaju testenine, pa ubaciš ruku u te mekane testenine, to su ti neki opet vide i na koje nekome je palo na pamet da ih snime. Da, i to su, da, sve to spada nekako u te satisfying videos. Šta god od ovih prethodnih stvari da smo spomenuli. Da, zabavni, ne mora obavezno bude zadovoljavajući. Znaš, ljudi mnogo puta gledaju nešto iz čistog gađenja. Znaš, onako, ne sviđa mi se, ali gledaju, onako, jao, vidi ovo, jao, vidi ovo, jao, mora da vidiš ovo, jao, ali gledaju. Ali u principu, znaš, da li je tu spona ta zabava? Sve je u stvari u suštini zabava. E sad, da se malo udaljimo od tih videa i da pređemo na nešto šta je ljudima padalo na pamet, a što je bilo drugačije, a kako su zaradili novac. 2005. godine na mrežama se pojavio, na internetu se pojavio Million Dollar Homepage. To znamo mi koji smo ono, boomeri, millennials i ovi mi između. U kratkim crtama, ljudi koji su rasli zajedno sa internetom. Jest. I onda se pojavila stranica gde je svaki piksel koštao 1 dolar, a stranica je imala tačno 1000 piksela. Koliko si piksela kupio, toliko je tvoj logotip bio vidljiv. Kada pređeš preko tog logotipa mišem, pojavi ti se URL, pojavi ti se taj, odnosno vidi se koja je firma u pitanju. I ljudi su masovno kupovali piksele na toj stranici. Čovek je zaradio milion dolara za vrlo kratko vreme. Fantastična ideja. Da je Coca-Cola bila uletila sa... Znaš, ti se kliš na tu stranicu, ti viš gomilu nekih stvari. Gomilu nekih stvari je onako skroz nebitna, ali ti svakako želiš da vidiš to nešto žuto, šta je gomilu tih nekih žutih piksela, staviš ovako. A Coca-Cola je toliko bila bezobrazna, mislim da su platili mnogo više od dolar po pikselu, da je on čak i pregovarao za njima. Da su oni ceo Coca-Cola logo iscrtali od tih piksela, jer naravno, mislim, tako i, ovaj, i funkcioniše ovaj, prikaz na računaru. I ti vidiš od svih tih raznih, ono, ovaj, da kažem, pikselčići, neke stvari koje nesno, a vidiš jasan Coca-Cola logo. Evo, možete to, da vidite to... sada dok pričamo kako to izgleda i kako izgledala ta stranica. Posle nje se pojavila gomila drugih stranica i mnogi su krenuli da otvaraju iste takve stranice, jer mi je bilo zanimljivo. A ono što je interesantno jeste da poslednjih 1000 piksela je prodato za preko 30.000 dolara jer su išli na licitaciju. Pa su na kraju... poslednjih 1000. Da. I onda je, čak su ga i ucenjivali i oteli su mu stranicu, pa su mu vraćali, pa se to uključila onda američka obaveštajna služba. Obaveštajna služba. Da. kako bi mogli da dopre do toga ko je hijackovao. Znači, ko je mogao da bude toliko bezobrazan da ukrade stranicu od hiljadu. Znaš, ja stvarno, na osnovu svega ovoga što smo naveli, samo zamisli te vanzemaljice mučenike koji su nas skenirali ko šta je kod nas ono najviralnije. I kad pogledaš najviralnije stvari, pa pretvorit će nas u svemirsku prašinu, da si rekao keks. Uopšte neće pregovarati sa nama ili hteti da ono pričaju. Da, znaš, kao da komuniciraju s nama. A ovi? Stvarno su neke stvari čudne. Čudne. Postoji društvena mreža koja se zove Ether9. Dobro. I čovek je napravio mrežu da posle smrti imaš svoj avatar koji će da komunicira u tvoje ime, iako tebe više nema. Što je opet isto jedna od ideja koja je potpuno neverovatna, možda i apsurdna i morbidna, a neko se setio to. Ja imam jednu ideju, ne znam da li postoji,
ali ideja je osuđena na viralnost. E sad, ja iz moralnih razloga to nikad ne bi radio, to je da imam što kažem, pa možda se pojavi neko koji će to uradi. Da prodam, bukvalno sad ću da vam prodam jednu ideju od koje može mnogo se zaradi ukoliko nemate moralni kodeks. Pa i sad ovo. Ti imaš gomilu naših ljudi u inostranstvu, znači baš dosta ljudi. I meni se 10.000 puta desilo, pošto igrom slučaja živim pored groblja, ideja se spontano javila, gde me smaraju drugari koji su preko, a čiji su, da kažem, preci sahranjeni na tom groblju, jer oni ne mogu dođu iz tog nekog inostranstva, da li je to Austrija, da li je Australija, da li je SAD, da zaliju oko groba cveće, da očiste grob, da zapale cveću pokojniku i slično. I onda su mene davili da ja to uradim, i kao tebi, to je tebi pored kuće uradi. Sad nije mi bilo frka jedan put, dva put, tri puta, dok se to nije napravila cijela mreža od desetak drugara, pošto gomila moj dobi drugo je stvarno otišlo preko da živi radi. I i meni u jednom momentu iz sprdnje, sam krenuo se zeznam, rekao, ja ću ljudi vama početi ovo da naplaćujem. Jer u jednom danu mi se desilo da u 5 dana, od ponedjeljka do petka, sam u 4 dana možda dodajem na grob nekom i da uradim to. I onda sam došao na ideju, zamisli, postaviš na svaki grob web kameru, ceo sistem, naplaćuješ te usluge čišćenja i slično, gde pratično se preko to video kola poveže bate sa tim nekim u toku i toku sati, ti mu pustiš bati link i on je tu na grobu i može da kaže pokojniku šta želi i da komunicira i da ti zapustiš gomilu ljudi koji će čiste te grobove, da sređuju, da ubacuju cveće. Začudila bi se, pošto sam pričao s tim drugarima, mini anketu sam napravio, nikome nije bio problem da plati. I ne pitaju za cenu, što nije bitno. E sad, da li ti radiš nešto pogrešno, to što te pitali? Nisam uopšte razmišljala o toj vrsti biznisa. Da li, ali vidi, znaš, ovo je apsolutno legitiman biznis. Nevjerojatno. Prosto je šteta što mi je moralni kodeks sa tako visokom nivou, znači mi bi izgleda baš bio keš. Pa ne mislim da to ima veze sa moralom, mislim ti nekome pomažeš. Ali koji nije mogućnosti da dođe. Pa dobro, da, ali onda je na što kod nivou isto ima veze sa moralom. Pazi, prvo, način na koji ti zarađuješ je po meni onako malo morbidan. Ajde, stavimo u tom stranu. Ali to taj neko ko ne dolazi, ima osjećaj da je bio tu na groblju. Da je bio kod tog svog nekog pretka i da je komunicirao sa njima, u suštini nije. Na me zloštači, moram... Pa ne, mislim, cijelo je uopšte sve apsurdno što si ispričao. Tako je, ali eto, znači toga može da se napravi legitiman biznis. Absurdno. E, a onda napraviš na sve to, znači se pojavi na YouTube jedna cijela nova ekipa koja snima te koji komuniciraju preko... Ne mogu više. Ne mogu uopšte da ispratim više. Ali dobro. Ne možete da osporite da ideja nije, znači, koliko god bila luda, ideja za zaradu, nevjerojatno. Evo još jedna ideja za zaradu i šta su još ljudi napravili, a to je da je u posljednje vreme, a Duli i ja smo već pravili video na tu temu, odnosno podcast, Lil Mikela i da, njeni... Da, na ex-YouTube kanalu nađete taj video, pošto smo sad na Hill zato kanalu, to jako bitno se razume. Da. Ali u suštini... Napravili su Lil Mikelu koja nije stvarana ličnost, odnosno njena glava je... CGI. Klasičan CGI karakter i ti kad pogledaš pažljivo, shvatiš da u principu je to animirani karakter. Ali ima ljudsko telo. Koliko mi se čini, ima ljudsko telo. Da, uvek iskoristite neku manekinku ili neku osobu i praktično, pa da, tako im je u principu lakše da napravi situaciju. Napravi se fotka da ima nekika, sad je na suncu, i ona je, by the way, influencer, koliko je pratilaca ima? Skoro 3 miliona trenutno. 3 miliona pratilaca. Ima i svoju drugaricu koja je CGI i svog najboljeg druga koja je CGI. Čak su pravili i dramu gde su se one međusobno svađale. Pa da, klasika. I kako zarađuju? Tako što Lil Mikela ima YouTube kanal, ima svoje pesme, nosi najrazličitiju moguću garderobu, reklamira telefone, reklamira šminku, reklamira odeću, reklamira destinacije, jer taj CGI lik danas može da bude u Japanu, sutra može da bude u Izraelu, preko sutra u Beogradu, nakon sutra u Njujorku. Izvini, to što si rekla, znači može i čovek. Lil Mikela može na svim lokacijama istovremeno da bude.
To je jako bitno da se razume. U doba korone ne može da bude nigde. ona može u doba... A ona može da bude sve. Da, ona u doba korone može da bude gde god ona. Može da bude sad u momentu na Times Square-u i slično. Mislim, dovoljno je da tu neku manekinku zaposle na Times Square-u. Može da ih ima 200. Da ih ima 200, da se uslika recimo na Times Square-u i da oni samo odrade CGI glavu. I ljudi su se već poistovetili sa njom 100%. Da. Viralno je, ona definitivno pokazuje rezultate. Mi kada smo snimali podcast je bilo 2,3 miliona. Nije, ili milion i nešto. Ili milion, tako nešto. Uglavnom, dosta manje nego 3. Njoj profil raste, ono, zapratite na Instagram. Lil Mikela. Neverovatno je, odnosno sve te ideje na koje ljudi dolaze su meni... Možemo ih smatrati apsurdnim, možemo ih smatrati ingenioznim. Million Dollar Homepage je u tom trenutku meni izgledala ingenioznim. Da, izgledalo je totalno idiotski, ali onda kad posle je nekako prošlo vreme... Meni u tom trenutku bilo zašto ja nisam smislila ovu tako jednostavnu, apsurdnu, milionsku ideju. To je... Neverovatno. Zvaću Biškita da mi peva, da pozdinska tema na moji web stranici za sahrane bude masovna sarana. Biški, uradio bi to za mene, tako? I došli smo i do kraja ovog podcasta. Pišite nam u komentarima šta vas privlači, šta vi volite da gledate na društvenim mrežama, a da nije standard. Tako je, i ono što je jako bitno se razume, da kako god je sadržaj pitanju, dogod je tu pristojnost, da svi znamo šta je pristojnost, da se ne lažemo, to je... Pa to je dobar sadržaj. I zanimljiv. Ostanite pametni, srećni, zadovoljni i vidimo se u nekom novom videu. I zapratite nas na društvenim mrežama. Zašto? Zato 1000. 1000 zato! 1000 zato! Vidimo se, drugari. Ćas! Ili... 1000 zato! 1000 zato!